Nepredvidiva Baba Marta nije iznenadila ekipe zimske službe. Oni su snežne padavine spremno dočekali i intervenisali. Sve gradske ulice i putevi su prohodni, a saobraćaj se odvija usporeno i otežano. Mi smo u toku noći imali prvi stepen dežurstva. Posipano je solju putevi i ulice prvog prioriteta. S obzirom da su prognoze bile da neće temperatura ići u minus. Sljedeća noć mislimo da će biti malo gora po zimsku službu, da tako kažem. Morat ćemo ponovo intervenisati. Sol imamo taman za još jedan izlazak, za dalje se moramo snaći.